sigurno vam se već nekada sada desilo da koristite neku aplikaciju i da vam izađu one zvezdice i sad oni traže neki feedback. I ako ste kao ja, verovatno ste najčešće kliknuli onaj X i razmišljali kako me ovo smara. E pa posle ovog videa možda promenite mišljenje. Ćao ljudi, danas pričamo koji je to vaš sledeći korak kada nađete svoju startup ideju. Kroz jedan primer, zajedno ćemo proći kroz cikličan put razvoja startup. Pa hajde da krenemo. Mi smo pričali sa ljudima koji rade u gradu. I oni su nam rekli da ih jako nervira što ne mogu da nađu parking mesto kada idu na posao. Zato što žele brzo da dođu na svoj posao, ali onda im ode jako puno vremena dok nađu svoje parking mesto. Ok, našli smo naš problem. Hajde sad da krenemo na razvoj ideje. Prvi korak koji treba da uradimo jeste da što brže razvijemo proizvod koji će tim ljudima rešiti problem. Za naš problem, ovo bi mogao da bude skate. Naprimjer, mi sad odemo u radionicu, napravimo ploču, kupimo točkiće, zašrfimo točkiće i to je taj naš prvi proizvod. Zašto smo se odlučili za skate? Pa, u suštini, skate mogu da odu na posao, skate mogu da ostave gde hoće i na taj način dolaze do svog posla i mogu lako da parkiraju svoje vozilo. Šta je sledeće? Drugi korak u našem cikličnom procesu jeste odlaženje kod korisnika i traženje njihovih sugestija, odnosno nekih povratnih informacija. Šta to znači? Pa mi smo sad napravili taj naš skate, nosimo tom nekom čoveku koji nam je rekao da ima problem sa parkiranjem i dajemo mu da koristi. On sad koristi taj naš skate malo, isproba ga tamo vamo i mi ga pitamo i kako vam se sviđa. I on kaže, super, sa ovim skateom mogu da dođem na posao, mogu da ga parkiram gde god hoću, ali jako se umorim kad odem na posao. A i nije baš nešto za moj imidž, ono, ja poslovan čovjek, treba da idem skateom na posao. Ne izgleda baš dobro. Mi smo to sa velikom pažnjom slušali, zapisivali sve i sada možemo da pređemo na sledeći korak. Sljedeći korak jeste evaluacija tih povratnih vrednosti. Šta to znači? Mi smo zapisali ono što nam je čovjek rekao, a to je bilo da skate rešava njegov problem, ali i dalje nije idealno rešenje. Sad mi gledamo šta možemo to da unapredimo na našem proizvodu kako bi korisniku pružili veću vrednost. Na našem primjeru vidjeli smo da je čovjek rekao da želi nešto što više odgovara njegovom imidžu, kao imidžu poslovnog čovjeka, i nešto što ga neće toliko umoriti kada vozi to sredstvo do posla. Pošto smo rekli da je ovo cikličan proces, sada se vraćamo na prvi korak. Ali sada smo pametniji za feedback korisnika koji smo dobili. Sada znamo šta treba da unapredimo i šta je to što bi sljedeće trebali da dodamo svom proizvodu. Naredna iteracija našeg proizvoda može da bude bicikl. Naprimjer, napravimo mi sad taj bicikl i ponovo idemo kod korisnika da ga pitamo za njegove povratne informacije. Tu sad on proba naš bicikl. Proba ga, vidi šta mu se sviđa, šta ne sviđa i kaže nam, ok, ovo je sada nešto što više odgovara mom imidžu, ali ja se i dalje umaram. Mi smo to ponovo zapisali, evaluirali i ponovo se vraćamo na prvi korak. Sada, u nekom dogovoru sa timom, u sljedećoj iteraciji odlučujemo da napravimo električni skuter. Električni skuter, možeš samo da stojiš na njemu i da se voziš, možeš da ga parkiraš gde hoćeš, a i cool bi bilo da neki poslovan čovjek vozi tako skuter. Ok, napravili smo skuter, nosimo ga čovjeku da nam da povratne informacije i njemu se jako svidi naš skuter. Njemu taj skuter izgleda toliko cool, toliko rešava taj njegov problem, a opet ide uz njega i mi tu imamo zadovoljnog kupca kojem smo rešili problem. Ovaj cikličan način razvoja neke startup ideje naziva se agilni pristup, odnosno agilna metodologija razvoja, i ako vas više zanima agilna metodologija, možete da pogledate na ovom videu. Moj primjer sa skuterom bio je samo ilustrativni primjer. Ako se vratimo na primjer Spotify-a i njihovog feedbacka i zvezdica koje vam prikazuju, vidjet ćete da velike kompanije ceo svoj životni vek pokušavaju da unaprede svoj proizvod. Zašto? Zato što žele da sačuvaju svoje sadašnje korisnike i možda privuku još neke nove. Za kraj, hajde da vidimo šta su to vaši sljedeći koraci koji treba da uradite ako ste našli svoj problem koji želite da rešite. Prvo, napravite proizvod koji najbrže možete da napravite, a koji rešava problem vašim korisnicima. Drugo, pokažite taj proizvod svojim korisnicima. Treće, slušajte šta oni pričaju dok koriste vaš proizvod. Šta je to što biste mogli da unapredite i time kreirate veću vrednost? Ovo je cikličan proces, tako da sada treba da se vratite ponovo na prvi korak
i sa novim informacijama poboljšate svoj proizvod. Na ovaj način kreirat ćete proizvode koje ljudi stvarno žele da koriste. To bi bilo sve od mene. Ako vas interesuje startup svet i ako želite da čujete još o startup svetu, onda zapratite naš kanal, a mi ćemo se truditi da vam pružimo što više novih informacija. Do tada, ćao!